Ja sam Cvetak Čudan Cvetak, ja sam Cvetak Zanovetak, neka znanje mrče svako ubrati me neće lako. Bedur, ja sam rođen u cveću livada, gajem dobre konje i volove. Dobre puti, devojke iz grada, zaboravi i brda i dole. Brzo ide. Ne znaju, može ova, od Novice Uroševića. Naravno može. Doći će dan, to ide malo, doći će vreme, onda opet ponovim to. Ustaj sine, majke zove, ustaj sine, zora je, ustavi, ali ne mogu, oj, oj, žina smo došli, vozom, 6 sati putujemo, ali ne znam više njegovine. Odakle si došao? Iš iz Badrovaca, jedno selo tamo. Na granici. Raspali još jednu, molim te. Iz Batrovaca. Da, raspali još jednu. Ma, samo rokaj. Hoćeš Svetak, šta hoćeš? Čekaj. Može. Hoćeš da se vidiš sljedeći petak na televiziji? A hoću, jebi ga. Zato opata je bila. Evo, žena će me ostaviti djeca u p***u. Ako snimi CD, prodat ću i kravu i koze i sve u p***u. Ove, sad će mi imati. Koji hoćeš? Ne znam, ja znam 2-3 pesme na pamet samo. Hoćeš da te predložimo za kandidata za kuću velikog brata? Hoćeš da ideš? Neću, jebi ga. Što? Ako hoćem uz kravu, ja mu uzem kravu, jebi ga, vidim. Ne, kupi sam kravu, nosim sir pekaru, tamo žiru. Šta? Mu uzem kravu ručno, ja nosim pekaru, žena kao slabe ruke ima, ozbilj, ja mu uzem. Ja sam došao za jebancije ovako, ali imam glas, ili da imam? Imaš. Aha. Ali, ma nešto imaš glas, nego brale. Imaš nastup, to je što je to. Ale dože, vidim da ti brzo to ubrzavaš, ja sam to trenirao od 45 do 38 sekundi sam došao. Tu, ja sam Cvetak Čudan Cvetak, ja sam Cvetak Zanovetak, za cijelo gledam to. Ajde! Ja sam Cvetak Čudan Cvetak, ja sam Cvetak Zanovetak, neka znade momče svako ubrati me neće lako. Ja sam Cvetak Čudan Cvetak, ja sam Cvetak Zanovetak. Oni, ne znam da moj, ne znam žudno, nek se druži, neko me pega niše, neko čezne ljudiš, ne znam više jebi ga. 50 sekundi. A nije, 48. 50. A juče sam trenirao kad smo imali mali futbol. Koliko? 48, najbrže. Pazi sad. Opet? Evo, čekaj, samo moje. Kako pa baga jebi ga. 3, 2, 1, sad! Ja sam Cvetak Čudan Cvetak, ja sam Cvetak Zanovetak, neka znam da muče svako ubrati me neće lako. Ja sam Cvetak Čudan Cvetak, ja sam Cvetak Zanovetak. Da nam boge znamo žude, nek se druže, neko me beke niše, neka čezno, što ne mogu šebi ga. 47! Da. Eto, evo, vidi ovo. A piše tu, zanimanje muzar, muzem koze jebi ga. Evo, bože, drugi boj, ja? Jel mi veruješ da si me umorio? Ali znaš što, navio sam da bude 40. A trenirao sam, braće, trenirao sam 8 dana. Evo drug moj Malešević je dobio, vidi onaj, malo on specijalac, on me dobio, on misli se jedan budala. Evo ga, dođi vamo, možeš doći vamo. Nek dođe, ajde. Dođi vamo, Željko, ajde mu na sebi, dođi vamo, pičke vamo. Čuj ti, dođi vamo. Dođi vamo. A šta, ko ti je to, ajde. Pastiri se, drugar, dođi vamo, jebem u lebat. Iću pješkaku, dođi vamo. A ne, ima curu, mlađu 20 godina od sebe, pa ne ide, dođi. Dajem ti zadnju priliku da ješ na televiziji, pošto 45 sekundi najviše mogu da stavljam. Spaj sad. 3, 2, 1, sad! Ja sam Cvetak Čudan Cvetak, ja sam Cvetak Zanovetak, neka znam da je momče svako ubrati me neće lako. Ja sam Cvetak Čudan Cvetak, ja sam Cvetak Zanovetak. Znam da mogu znamo žude, neka se trude, neka me pega niš, neka čezni udiš, ne voliš. 44! Hoćeš još, imam miksela ti par. Slušaj me, ja branim u Hrvatsku kanalu u Šitskim Banovcima, ja sam tam na granci samoj. Dobro. Golma, imam... Jel možemo 43 sekunde? Možda brim bradu. Jel može 43 sekunde? Genije, jel može 43 sekunde? 3, 2, 1, sad! Ja sam Cvetak Čudan Cvetak, ja sam Cvetak Zanovetak, neka znate moće svako ubrati mene, neće lako, familio i rodmino, prosteš se malo budala. Ako budu gledati...